Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, pre par tačaka smo čuli da treba pročitati obrazloženje, a ne samo predlog odluke. Sad sam ja pročitao obrazloženje. Mislim da je puno interesantnije od ovog što smo sad čuli u izlaganju. Kad se apsolutno se slažem da treba otpisati ove dugove, jer to se vuku verovatno kroz papirologiju i to je nepotrebna administracija. Ali ovo obrazloženje što ste dali za ovaj materijal, mislim da ste malo preterali, ali citirat ću šta tu piše decidno ovako. Moram koristiti lupu jer inače ne vidim. Prihvatanjem preporuke vlade Srbije u otpisu sporednih poreskih davanja koja pripadaju u budžetu, lokalne samouprave i grad bi značajno doprinio financijskoj konsolidaciji navedenih preduzeća i povećanju njihove atraktivnosti u okončanju postupka privatizacije. Jeste vi to ozbiljno mislili? Ne mogu da verujem. Ja se slažem da treba otpisati jer ovo je nepotrebna administracija, ali ovo što ste dali obrazloženje, gospodine Balaževiću, pošto ste vi rekli da treba i obrazloženje pročitati, pa ja sam pročitao, ali ne mogu da verujem da vi niste pročitali i da ste dali ovakvo obrazloženje, da recimo, ne znam, subotičkim pijacama treba otpisati 0,18 para ili ne znam koliko dinara da bi postao atraktivniji i ne znam šta ste sve tu napisali. Pa mislim, nemojmo preterivati. Recite da je to, ne znam, zakonska obaveza, ja to prihvatam, stvarno je nepotrebno, treba otpisati. A ne uz ovakvo obrazloženje. Pa ako već pravite materijal i ako već govorite da treba čitati obrazloženje, onda napišite nešto što ima smisla, a ne ovako. Ja mislim, ja ću glasati za ovaj predlog, ali ja mislim da bi trebalo barem ovo obrazloženje da neko izađe da kaže, ej, to ne važi ovde, to je za neke druge stvari. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Gospodin Gojko Radić, izvolite. Gospodo predsedavajući, kolega odbornici, ja sam već jednom reagovao radi ovakvih stvari u Skupštini, da je ovo neprimjereno i da ovo nije lepo što vi činite nama ovde odbornicima i svim drugim, pa čak i građanima Subotice. Šta ovo znači izaći i ovako obrazloženje? Bolje da ne izlazi. Uzeti materijal koji smo mi dobili, pročitati materijal. Mi tražimo obrazloženje da vi na određene tačke nas nagovorite da glasamo i zašto da glasamo. Šta ovo znači da dođe neko za govornicu i pročita kompletan materijal koji smo mi dobili? Gospodo iz vijeća, ako nemate stručne ljude, izlazite, onda ili se povucite ili dajte ljude. Pa nemojte davati da nam neko dođe ovdje, čita materijal koji ste nam vi dostali, koji smo dobili. Kud to vodi? Ja sam prošli put reagovao na toga i ponovo, svake skupštine moramo reagovati na toga. Neko izađe iz zabana s onim što smo mi već pročitali. Kao da je to bajka, pa treba da spavamo, da nas neko uspava, pa ajde uspavanka pred spavanje. Čemu to vodi više? Ako nemate ljude koji će izaći da nas ubijede i obrazlože određene odluke koje predlažete, vi ste trebali ovde kratko da se izađe, da se kaže koji su razlozi donošenja, zašto da je to već zastaralo, već je rečeno da se ne ponavljam, a ne da neko izađe da nam kompletan materijal koji ste nam vi dostali pročita ovde. Zašto nam to stalno činite? Jel nemate neko ko će izaći da kaže tri pametne riječi koji su razlozi donošenja ove odluke? Ako nemate, šta sjedite tu više? Gospodin Magla Jeno, izvolite. Gospodine predsedavajući, poštovane kolege odbornici, imao bi faktički vezano za ovu tačku dnevnog reda jednu kritiku i jedan predlog. Bez obzira na sve to, pošto su ovo više formalno pravna odluka, odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će glasati za ovu formalnu odluku, mada po mojom mišljenju ovakva odluka uopšte ne bi trebala da bude na ovoj Skupštini. Gospodo demokrate, sve vam je u šaci, sve imate. Zašto treba ovo sad iznositi ovde? Posebno sa ovakvim obrazloženjem koje je ovde gospodin Čuso pročitao. Da ćemo s ovim otpisom od ne znam dinar, dva, tri, pet,
te firme biti atraktivnije i ne znam koliko pomoći u njihovoj privatizaciji. To su gluposti, notorne gluposti. I tu glupost vam potpiše pomoćnik ministra u dopisu, još to dostavite ovde nama da vidimo šta pomoćnik ministra koje gluposti piše. Donesemo odluku da ovakve otpise neka radi gradsko veće. Pa ovo je čisto tehnička stvar. Ako to treba prilikom privatizacije u postupku zakonom je propisano, onda neka to radi administracija. Nema osobnih skupština šta da se bakće sa 2-3 dinara. Uredite te propise, malo se potrudite oko toga da na republičkom nivou, na pokrajinskom nivou, na lokalnom nivou donesete te prepise koji će tu situaciju urediti. A ne da mi da se bakćemo tu sa dinar, 2-3 otpisom. I uglavnom se radi o preduzećima koji su već privatizovane. Ima tu nekoliko preduzeća koji su već privatizovane. Sad nam se tu dostavlja da u postupku privatizacije to treba da otpišemo, a oni su već davno privatizovani. Hvala lepo. Pošto nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne na predlog odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o otpisu kamata po osnovu izvornih javnih prihoda grada Subotice za preduzeće u postupku privatizacije, jer je od 46 odbornika za glasalo 43, protiv nije bilo, 3 su bila uzdržana. Prelazimo na 19. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo Subotica. Obrazloženje će dati magistarka Suzana Dulić, članica gradskog veća za komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine. Izvolite. Dame i gospodo odbornici, Upravni odbor javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo je na svojoj sednici održanoj 15.7. ove godine doneo odluku o raspisivanju konkursa za izbor i imenovanje direktora ovog javno-komunalnog preduzeća. Nakon sprovedenog konkursnog postupka, Upravni odbor je na svojoj sednici 15.8. doneo odluku kojom se predlaže Skupštini grada Subotice imenovanje gospodina Vladimira Dragina, diplomiranog pravnika, za direktora ovog javno-komunalnog preduzeća na mandatni period od 4 godine. Na osnovu Zakona o javnim preduzećima, na osnovu statuta grada, kao i na osnovu odluke o osnivanju javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo, odluku o imenovanju direktora donosi Skupština, te je ova odluka danas na dnevnom redu Skupštine. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Predstavnik kadrovske komisije ne želi da uzme reč. Jer kadrovska komisija nije zauzela stav po ovom pitanju. Prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja. Pošto nema prijavljenja za diskusiju, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo Subotica, jer je od 47 odbornika za glasalo 35, protiv 9, uzdržanih 3. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju direktora javno-komunalnog preduzeća Parking Subotica. Obrazloženje će dati takođe gospođa Suzana Dulić. Hvala lepo. Upravni odbor javno-komunalnog preduzeća Parking je na svojoj sednici 17. maja 2009. godine doneo odluku o raspisivanju konkursa za izbor i imenovanje direktora ovog javno-komunalnog preduzeća. Nakon sprovedenog konkursa, Upravni odbor je na svojoj sednici 14.6. konstatovao da je bila jedna odgovarajuća blagovremena i potpuna prijava i poslao je predlog ovoj Skupštini da se, znači, predlaže Skupštini grada da se za direktora parkinga imenuje gospodin
gospodin Milorad Sljepčević, diplomirani ekonomista, na mandatni period od 4 godine. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kadrovska komisija ni po ovoj tački nije zauzela stav. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne na predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju direktora javnog komunalnog preduzeća Parking Subotica, jer je od 45 odbornika za glasalo 34, protiv 7, uzdržanih 4. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice. Obrazloženje će dati gospodin Mirko Ostrogonac. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, sa dopuštenjem predsednika Skupštine i ceneći vaše vreme, ja ću pokušati da dam obrazloženje za oba rešenja. Radi se o predlogu rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice i rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora iste organizacije. Donošenjem rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice razrešava se dužnosti direktora Nebojša Daraboš sa danom donošenja ovog rešenja, pošto je 15. juna ove godine dao ostavku zbog prelaska na drugi posao. Nebojša Daraboš je imenovan za direktora turističke organizacije grada Subotice rešenjem Skupštine grada od 14. aprila 2011. godine i koji je u prethodno skoro godinu dana obnašao dužnost vršioca dužnosti direktora. Rešenje o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice je u skladu sa Zakonom o javnim službama, statutom grada Subotice i odlukom o osnivanju turističke organizacije grada Subotice. Predlaže se donošenje rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice Nebojše Daraboša. Predlogom rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice imenuje se Ivana Jovčić, diplomirani menadžer u turizmu, počev od narednog dana od dana donošenja ovog rešenja do dana imenovanja direktora, a najduže godinu dana od dana njenog imenovanja kao vršioca dužnosti. Rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice je u skladu sa statutom grada Subotice, prema kojem Skupština grada imenuje i razrešava direktore ustanova čiji je osnivač, a ujedno i sa odlukom o osnivanju turističke organizacije grada Subotice. Predlaže se odbornicima gradske skupštine donošenje rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Ivane Jovčić. Hvala. Hvala lepo. Čuli smo obrazloženje za sledeću tačku, ali ćemo raditi odvojeno po tačkama dnevnog reda, pošto ranije nije bilo predloga za objedinjavanje. Otvaram raspravu. Kao se komisija je prihvatila ovo rešenje, prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Magla Jenoje. Poštovani gospodine predsedniče, kolege odbornici, još jedan apsurd, mada bi ovo isto trebalo da bude jedna formalna odluka. Naravno, glasit ćemo za ovu formalnu odluku, ali mislim da ne možemo da prećemo preko nekih činjenica koje su vezane za ovu odluku. Kao što je bilo prošli put, ova prošla tačka na neki način dosta problematična što se tiče obrazloženja zašto uopšte treba da bude ovde na Skupštini grada vezano za otpisivanje onih sitnih iznosa na ime poreskih dugovanja. Moram da kažem da je ovo isto jedan primer kako funkcioniše lokalna vlast. Ovog gospodina Nebojšu Daraboša smo postavili, evo piše, u aprilu mesecu 2011. godine za direktora turističke organizacije Subotica. Nije prošlo 2 meseca, čovek dao ostavku. Posle 2 meseca čovek dao, postavite ga na 4 godine, kadar je vaš, a posle 2 meseca čovek dao ostavku i ode. Koja je to kadrovska politika? Koja je to turistička, koja je to politika turističkog razvoja ovog grada kada vam prvi čovek koji bi trebao da bude nosioc te politike posle 2 meseca odlazi?
iz grada. Ja ne mogu da shvatim da se na ovaj način radi, da se na ovaj način predlažu ljudi, to odgovorni ljudi na rukovodeće kadrove. Pa ako je neko prihvatio, ako je neko trebao da bude postavljen ovo, ako je neko prihvatio, pa valjda ste se konsultovali da čovjek radi sada sledeći mandatni period ili će dok je u mogućnosti raditi ovaj posao. A ne da se posle miga, postavite ga posle dva meseca, se pokupi i ode. I sad ćemo da biramo novog VD direktoricu i tako dalje i tako dalje. Uopšte nema ni strategije, ni politike, ni ništa. Vidi se, iz ovih činjenica se vidi da nema ništa. Raspad sistema, totalni. Hvala lepo. Da li se još neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju direktora turističke organizacije grada Subotice, jer je od 47 odbornika za glasilo 37, protiv 7, uzdržanih je bilo troje. Prelazimo na 22. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju direktora, to jest vršio se dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice. Obrazloženje će takođe dati gospodin Mirko Strgonac. U stvari, dao je već obrazloženje, prema tome nema potrebe da daje posebno obrazloženje. Otvaram raspravu i obaveštavam da kadrovska komisija po ovom rešenju nije zauzela stav. Prelazimo na diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje. O imenovanju direktora turističke organizacije grada, vršio se dužnosti grada. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju vršio se dužnosti direktora turističke organizacije Subotica, jer je od 46 odbornika za glasilo 35, protiv je bilo 9, a uzdržanih 2. Prelazimo na 23. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju direktora predsednika Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća za obavljanje dimnjačarskih usluga Dimnjačar Subotica. Molim gospođu Dulić da da uvodno obrazloženje. Hvala lepo. S obzirom da je gospodin Predrag Kujundžić, predsednik Upravnog odbora, dana 27. septembra ove godine podneo pismenu ostavku na mesto predsednika Upravnog odbora, Gradski odbor Demokratske stranke Subotica je dopisom od 29. septembra predložio za predsednika Upravnog odbora javno-komunalnog preduzeća dimničar gospodina Gorana Kambera. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kadrovska komisija nije zauzela stav. Prelazimo diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju predsednika Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća za obavljanje dimnjačarskih usluga. Dimnjačar, jer je od 42 odbornika za glasilo 33, protiv 7, a 2 je bilo uzdržano. Prelazimo na 24. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica. Molim gospođu Dulić da uvodi obrazloženje. Gradski odbor Demokratske stranke Subotica je predložio da se član Upravnog odbora javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana Ildiko Biro razreši dužnosti člana Upravnog odbora, te da se za člana Upravnog odbora imenuje Žužana Baračka i medicinska sestra.
Hvala lepo. Kao se komisija nije zauzela stav po ovom rešenju, prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica, jer je od 43 odbornika za glasalo 33, protiv 9, jedan odbornik je bio uzdržan. Prelazimo na 25. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju člana i imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora ustanove kulture Arhibioskop Aleksandar Livka. Obrazloženje će dati gospodin Horvat Franjo, sekretar sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici, dostavljen vam je predlog rešenja o razrešenju člana i imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora ustanove kulture Art Bioskop. Razrešava se Viktorija Ridojek dužnosti člana Upravnog odbora, a imenuje se Žolt Husar za vršioca dužnosti. S obzirom da je Viktorija Ridojek napustila ustanovu, odnosno prestao je radni odnos, ustanova se obratila osnivaču sa predlogom da se iz reda zaposlenih imenuje Žolt Husar. Predlaže se usvajanje rešenja. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kao se komisija nije zauzela stav po ovom pitanju, da li predsednik Saveta za razvoj društvene delatnosti želi reč? Ne. Prelazimo na diskusiju. Gospodin Čusu Ender se javio za reč. Izvolite. Evo, čekao sam sve do ove tačke, pa sam mislio da ćete vi primetiti kako radite komuve bez glave. Ali očigledno da niste primetili, ni sad ne znate o čemu je reč. Vi ste jednu tačku skinuli sa dnevnog reda, dopunili ste ubacili, ali niste primetili na unapred oštampanoj dnevnom redu što ste dali, jer unapred ste oštampali, da 25. tačka ista je, isto nosi naziv kao što je i 35. Znači, jednog člana imenujemo u jednoj... Da ne gubite vreme, radi se od različitim članovima upravnog odbora. Jedan je iz redova zaposleni, drugi je iz drugog. Prema tome, ista upravni odbor, ali različiti osnov. Jeste muva bez glave, mogli ste to lepo staviti tu na jedno, jer zato ste skinuli imenovanje vršioca dužnosti direktora, znači Art Bioskopa, zato što u materijalu je pisao da upravni odbor doneo je odluku gde je dotični gospodin koga ste sad tek predložili, on je glasao zato da jeste direktorica, bude direktorica ona koja je treba da bude. Unapred je bio već na upravnom odboru, još nije ni dobio papir o tome. Očigledno da ne vodite baš brigu o svemu, kako bi trebalo da se ide i da se radi. Dobro je što ste to primetili. Da, gospodine Čusu, znači radi se o dve posebne tačke, po dva različita osnovinovanja člana upravnog odbora. Nije greška. Pošto više nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju člana i imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora ustanove kulture Art Bioskop Aleksandar Livka, jer je od 40 odbornika za glasalo 37, protiv 2, uzdržan je bio 1. Prelazimo 26. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora preškolske ustanove Naša radost. U ime predlagača obrazloženje će dati gospodin Slobodan Čamprag, član gradskog veća. Izvolite.
Gospodine predsedavajući, dame i gospodo odbornici, pred vama se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Naša radost. Razrešavaju se članovi od roditelja, to su Dražena Čulin, Maja Barši, Zoran Dukić, a savet roditelja na sednici održanoj 11.6.2011. godine za nove članove upravnog odbora imenovao Dejana Polića, Olgu Andrić i Ivanu Koso. Hvala. Molim? Razlog je da je Draženi Čavlin dete prestalo da pohađa Našu radost, a ova dva druga člana su dala ostavku. Hvala lepo. Kao što komisija je podržala ovo rešenje, da li predstavnica Saveta za razvoj društvene delatnosti želi reč? Ne. Prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada jednoglasno donela rešenje o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Naša radost Subotica, jer su sva 43 odbornika glasala za. Prelazimo na 27. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica. Molim gospođu Dulić da da uvodno obrazloženje. Hvala lepo. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini je svojim dopisom od 29. septembra 2011. godine predložio da se član Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana Miloš Vasiljević razreši dužnosti člana, te da se za člana Nadzornog odbora imenuje Bela Bašić-Palković. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kadrovska komisija je podržala ovo rešenje. Prelazimo diskusiju. Za reč se javio Gojko Radić. Izvolite. Gospodo predsedavajući, ja se javio proceduralno, ovo su stvari koje rade stranke i to je sasvim normalno. Ali ja stalno čujem ovde dao predlog Demokratska stranka, dao Savez vojvođanskih Hrvata, čujem, pa valjda to daju odborničke grupe. I one su ovlašćene, jedino ne mogu dati ove predloge. Ja ne znam otkud sad to stranke rade. I to mi je nešto nejasno. I molim kad izađu ovi koji daju obrazloženje da kažu razloze smjene koji su. Da li su otjerali čovjeka što je neposlušan, da li su otjerali čovjeka što je saradnik SUP-a ili nečega drugoga pa prisluškivali razgovore, ili tjeraju čovjek što je razlog njegove ostavke, nečega kao što malo pre tražio da uvezi ove prosvjete. Daj molim vas, budite malo ozbiljni. Ja hoću da čujem razlog razrešenja. I hoću da čujem da predlažu, čemu sjede ovde odborničke grupe? Je li ima Savez vojvođanskih Hrvata svoju odborničku grupu ovde? Je li ima Demokratska stranka svoju odborničku grupu? Zašto ne predlaže odbornička grupa? Zašto to? Kakva stranka? Šta stranka ima veze sa... Ona je delegirala svoju da oni rade ovde. Valjda mi ovde radimo, valjda mi predlažemo. Valjda smo mi ovde predlagači. Pogledajte malo statut. Stalno se upetljava tu nešto što nije dobro. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica, jer je od 47 odbornika za glasalo 42, protiv nije bilo, uzdržanih 5. Sljedeća tačka dnevnog reda je donošenje rešenja o imenovanju člana Nadzornog odbora Ustanove moderne galerije Likovni susret Subotica. Molim gospodin Horvata Franju da da uvodno obrazloženje. Dostavljen vam je predlog rešenja o imenovanju člana Nadzornog odbora. Imenuje se Nela Tonković za člana Nadzornog odbora Ustanove Moderna galerija. Mandat imenovane traje se do isteka mandata Nadzornog odbora. Ovde je
razlog na neki način novi, do sada nije bilo takvog razloga, istekao je rok vršioca dužnosti i ustanova je predložila da se imenuje za člana nadzornog odbora do kraja mandata. Predlaže se usvajanje. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kao se komisija je podržala ovaj predlog, da li predstavnik Saveta za razvoj društvene delatnosti želi reč? Ne. Prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju člana nadzornog odbora Moderna galerija likovni susret Subotica, jer je od 44 odbornika za glasalo 43, protiv nije bilo, uzdržan 1. Prelazimo na 29. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju predsjednika, članova i zamenika člana izborne komisije grada Subotice. Obrazloženje će dati gospodin Arpad Šveler, sekretar Skupštine grada Subotice. Izvolite. Poštovane odbornice i odbornici, na prethodnoj sjednici Skupštine grada Subotice podeljen je svim odborničkim grupama pismo predsjednika Skupštine grada Subotice, kojim vas je pozvao da ako namjeravate da date kandidate zamene za članove izborne komisije grada Subotice, dobili smo od 4 odborničke grupe nove kandidate. Dobili smo od Demokratske stranke, od Demokratske stranke Srbije, od Demokratskog saveza vojvođanskih Mađara i od Ujedinjenih regiona. Ukupno smo dobili 5 kandidata. Ja bih pročitao odredbu zakona o lokalnim izborima koji se odnosi na ovu temu. Izborna komisija u stalnom sastavu čine predsjednik i najmanje 6 članova koji imenuje Skupština jedinice lokalne samouprave na predlog odborničkih grupa u Skupštini jedinice lokalne samouprave. Znači, kao predlagači se pojavio predsjednik Skupštine grada Subotice kao predlagač akta, a kao predlagač kandidata ove navedene 4 odborničke grupe. Predlaže se donošenje rešenja kako je u materijalu. Hvala vam. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kao se komisija po ovom rešenju nije zauzela stav, prelazimo na diskusiju. Za reč se javio gospodin Maglajene. Gospodine predsjedniče, poštovane kolege odbornici, došli smo do tačke dnevnog reda koja bi trebala da bude jedna formalna tačka dnevnog reda. Ono kako je predviđeno poslovnikom, svaka stranka ima mogućnost da, koji su zastupljeni u ovom lokalnom parlamentu, da shodno svoje zastupljenosti delegira članove u gradsku izbornu komisiju. Međutim, ovde se susrećemo s jednim veoma ozbiljnim problemom. I reći vam zašto je ovo ozbiljan problem. To je po meni ozbiljan problem i za predsjednika Skupštine grada, za njega kao predlagača, a mislim da je ovo ozbiljan problem i za Demokratsku stranku. Ne znam da li su ostale stranke koje su vlasti, znači Ujedinjeni regioni, koji su predlagali DSS i Demokratska savez vojvođanskih Mađara upoznati sa tim činjenicama, sa tom činjenicom, ali reći vam da je za Savez vojvođanskih Mađara potpuno neprihvatljivo. Potpuno neprihvatljivo. Da za predsjednika izborne komisije, gradske izborne komisije, predlažete čoveka koji je pravosnažnom sudskom presudom osuđen zbog zloupotrebe položaja. Vi predlažete čoveka koji je osuđen pravosnažno sa krivično delo. Sad smo prije nekoliko meseci preživali tu čitavu torturu oko krađe mandata. Uhvatili smo vas na delu kad ste pokušali da pokradete mandate. Zbog toga je gospodin Davčić mora da podnese ostavku, jer verovatno nije hteo da trpi dalje ono što se desilo. I sada nam predlažete čoveka koji je u moralnom smislu daleko ispod tog predsjednika koji je bio.
Ostao je pitanje da li gospodin Davčić ima odgovornosti, ne vidjet ćemo. Podneta je krivična prijava, policija će da utvrđuje. Siguran sam da do završetka ove vlasti neće biti ništa, ali objektivna odgovornost postoji. Postoji njegova odgovornost i postoji odgovornost verovatno nekih ljudi koji rukovode ovde sa odeljenjem koji vrši informatičku obradu podataka. A umjesto toga da se ovde sada predloži čovjek koji je moralno u redu, vi nam predlažete čoveka koji je dosta problematičan. Mi ćemo ovu odluku, ako prođe ovako, mi ćemo to napasti pred Upravnim sudom. Ne može biti predsednik Gradske izborne komisije čovek koji je krivično osuđivan. I ne znam da li se ostali slažu sa ovakvim načinom postavljanja ljudi koji treba da vode ove izbore. Hvala. Gospodin Almaši, po poslovniku? Pa, molim? A, izvolite. Elnök úr, képviselő urak, tisztelt hölgyeim, uraim, és kedves szabadkaiak, egyetlen egy gondolat, és ha megengedik ezt, elsősorban Maglai úrnak címezném. A Vajdasági Magyar Demokrata Párt, az a Vajdasági Magyar Demokrata Párt nevet viseli. Párt, és nem szövetség. Én nagyon sajnálom, hogy egy volt koalíciós partner ennyit nem tud rólunk megjegyezni. Én azt hiszem, hogy Magli úr ebben az esetben most nagyot tévedett, és hát nem is elnézést kéréssel, de mindenképpen egy bólintással jelezze, hogy igazam van ebben a kérdésben. Reč ima dr. Nenad Ivanišević. Izvolite. Poštovano predsjedništvo, koleginice i kolege odbornici, pa ja sad stvarno moram i da delom citiram gradonačelnika po jednoj drugoj temi kada je zamolio kolege iz Saveza vojvođanskih Mađara da budu dosledni u nekim odlukama. Podsjetiću vas da ste pre 3 minuta za istog čoveka glasali bez reči. Da vam to nije predstavljeno nikakav problem. Dakle, sad jeste ili niste, ali koliko vidim, niste bili protiv. To je prva stvar. Druga stvar, podsjetiću vas da ste za istog čoveka, kao zamenika izborne komisije, pre nekoliko godina glasali bez jedne reči. Dakle, to nije bio problem. Tad su bili u koaliciji i to vam tada nije predstavljalo problem. Dakle, vama sada ista stvar koja pre nekoliko godina, apsolutno, sedeli smo ovde, to jest, ja se ne znam sam tačno, ali bilo je odbornika, gospodin Dragin je bio predložen za zamenika predsednika izborne komisije, predsednik je bio iz Saveza vojvođanskih Mađara i niko iz Saveza vojvođanskih Mađara tada nije izašao i rekao da je apsolutno neprihvatljivo da taj gospodin bude zamenik. Iako sa svim tim podacima sa kojima sada raspolažili ste raspolažili tada. Idemo dalje. Gradonačelnik Subotice u periodu od 2004. do 2008. bio gospodin Geza Kučara, gospodin Vlada Dragin bio zamenik šefa gradske uprave. Imenovala ga je gospođa Erika Tot, kako se zvala, Kučmik Dženđi, dakle, bez ikakvih problema, dakle, kadar SMA, dakle, je pristao i gradonačelnik i načelnica gradske uprave, taj čovjek bude imao. Dakle, stvari koje nisu predstavljali problem, kada smo bili u koaliciji, sada predstavljaju problem zato što nismo u koaliciji. Dakle, niste dosledni. Zašto, kada je čovjek bio predložen za zamenika načelnika gradske uprave, niste odbili da ga imenujete. Kada je posle godinu dana bio predložen za zamenika predsednika Gradske izborne komisije, zašto tada niste odbili da ga imenujete? A mogli ste, imali ste većinu. Nije vlast, ni jedna odluka tada u Subotici nije zavisila od odluke odbornika Demokratske stranke. Imali ste apsolutnu većinu. Mogli ste da radite šta god hoćete i to vam nije predstavilo problem. Dakle, vi sada izmišljate problem iz prostog razloga zato što ste u opoziciji. I mi to možemo da prihvatimo, ali ja vas stvarno molim da ne brinete i ne morate da započinjete svaku diskusiju brigom o Demokratskoj stranci. Moram da kažem još jednu stvar, i to možemo i da
podvedemo i poslovnik. Dakle, svaki odbornik je dužan da iznosi istinu. Moram da kažem, što se tiče rezultata na izborima za mesne zajednice, nikog vi niste uhvatili... Spojiću. Izvolite. Nikog vi, drage kolege, niste uhvatili ni u kakvoj krađi. Ako baš želite i hronološki da se prisetimo, Demokratska stranka je prva izdala saopštenje o tome da su utvrđene određene pravilnosti. A ako ćemo još da se vratimo malo hronološki, Savez, član izborne komisije i Savez vojvođanskih Mađara je apsolutno glasao za sve odluke izborne komisije koje su donošene. I mi smo ti koji su inicirali da se izborna komisija promeni, a taj član, vaš član izborne komisije koji je aminovao tu nepravilnost i dalje ostaje član, a mi imamo snage da svoje menjamo. Hvala mnogo. Hvala lepo. Reč ima gospodin Magle Jena, izvolite. Poštovani predsedniče, kolege odbornici, možda možemo da se vraćamo u istoriju šta je bilo 2004., 5., 6., 7. Ja u tim imenovanjima nisam učestvovao, niti odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara u tim imenovanjima učestvovao. To je imenovanje izvršila tada uprava, načelnici uprave i tada mi kao stranka se u to decidnije nismo mešali. Ali nije ni to bitno. Bitna je sadašnja situacija. Sadašnja situacija je sasvim drugačija. A što se tiče pozicije, da li je neko predsednik izborne komisije ili je zamenik predsednika, to je i vi sami znate nebo i zemlja što se pozicije tiče, odlučivanja tiče i uticaja na sam izborni proces tiče, sazivanja sednica, pripremanja odluka i tako dalje. Dva najbitnija čoveka što se tiče izborne komisije, to su predsednik i sekretar. I vi to vrlo dobro znate. Ne možemo dopustiti ili ne slažemo se ni slučajno sa tim da takav čovek bude predsednik izborne komisije. I u ranijim periodima ljudi koji su bili predsednici izborne komisije, oni su bili ljudi koji nisu imali nikakve mrlje u svojoj prošlosti. Toga se Subotica uglavnom držala. Tu nije bilo popuštanje u tom smislu. A da li je bilo i kako je bila ta izborna krađa? Pa ja dalje tvrdim da je to bila izborna krađa. Vi ste objavili tu izbornu krađu kada ste saznali da smo sazvali konferenciju za štampu za sutradan za 12 sati, kad su vam vaši novinari javili, pa ste onda objavili taj manifest. Jeste, jeste, gospodine, napravili ste to, čak i znamo i detalje vezano za taj čitav slučaj. Gospodine Ivanišiću, znamo i to. Problem je oko toga da smo uhvatili u kokošincu lisicu i problem je oko toga što je krzno lisice žute plave boje. To je problem. Ali to se desilo. 8 mandata ste hteli da nam otmete. Ne možete se pozivati na to da postoji odluka kako se obračunavaju mandati, softver koji se može skinuti sa interneta i niste uspeli da primenite taj softver, nego ste jedan neki drugi softver primenjivali za obračun broja mandata. To hoćete da nam prodate tu priču? Pa nismo mi baš toliko naivni. Očigledno je da se išlo na to da ste isimulovali jednu i drugu računicu i nakon simulacije ste primenili softver koji je za vas bio povoljniji, a za nas mnogo lošiji. I tu je suština priče. Ako ste to sebi dopustili kod izbora za mesne zajednice, gde zaista nije bilo nekih, ajde da kažem, velike stvari, a sada da postavljate za predsednika čoveka koji je itekako problematičan. Imajte snage i predložite nekog od vaših članova, pravnika, diplomiranih pravnika, koji nema ovakvu prošlost. Hvala lepo. Replika, dr. Dejan Veničević. Dobro. Evo ja moram stvarno da vam kažem i saopštim tu tužnu činjenicu da su prošla ta vremena kada je Savez vojvođanskih Mađara mogao da diktira kadrovska rešenja u Demokratskoj stranci. Dakle, hvala vam na savetu, nećemo odustati od gospodina Vlade Dragina. Što se tiče izbora za mesne zajednice, pošto je to deo replike, hoću da vam kažem da po novom obračunavanju, to jest ponovnom obračunavanju mandata, Demokratska stranka imala više mandata nego po onom prethodnom. Tako da, prosto, znate, vi i ja smo, kolege pravnici, nismo sami, ima ih još, kada činite neko krivično delo ili imate motiv, dakle, ili u pitanju koristoljublja ili je strast, sve ostalo su duševna oboljenja kod lica koje čine krivična dela. E sad, ako me uspete ubediti da smo mi hteli da pokrademo izbore na taj način, da dobijemo manje mandata, onda ulazimo u duboku zonu psihijatrije, poradno. Kažem, nečije. Evo ja ću prihvatiti na sebe da sam bio dovoljno lud da organizujem krađu Demokratske stranke da bi Demokratska stranka prošla lošije na izborima za izbore za mesne zajednice. Hvala vam.
Replika, gospodin Magdalene. Gospodine predsedavajući, kolege odbornici, gospodine Ivaniševiću, naravno da ste imali motiva. Pa motiv je bio vaš loš izborni rezultat. Pa ste taj loš izborni rezultat pokušali da popravite sa raspodelom mandata. Nije vama bilo bitno da ćete imati dva mandata više ili ne, nego je bilo bitno da će politički suparnici imati negde u nekoj mesnoj zajednici apsolutnu većinu ili možda eventualno im fali još jedan mandat za apsolutnu većinu. To je bila suština. A sa tom raspodelom, kako ste nam uzeli 8 mandata u više mesnih zajednica, je naša lista stavljena u položaj da im nije falio onda samo jedan ili dva mandata, nego 3 ili 4, što je naravno za formiranje većine u Skupštini mnogo teži zadatak. Niste vi ni malo naivni, a mi znamo da vi niste ni malo naivni da se to desilo slučajno. Da se jedan softverski program koji se može skinuti sa interneta loše primenjuje. Veoma ste to lukavo izveli, samo je problem oko toga da smo vas uhvatili na delu. I kad smo vas uhvatili na delu, onda je pukla priča. Meni je stvarno žao. Ja sam mislio da je posle 5. oktobra smo zaboravili metode Slobodana Miloševića, izborne krađe koje se zadešavali za vreme SPS-a. Vi vraćate te metode i taj način rada. I to je meni poražavajuće. Za mene je to poražavajuće što ste to dopustili sebe da pokušate na taj način da dođete do određenih preimućstava za koje vam građani svojim glasovima nisu dali mogućnost. Hvala lepo. Replika gospodina Nenada Ivaniševića. Ja bih molio gospodine Maglaj odmrke da ipak vodite računa o načinu izdržavanja i o uvredljivim rečima, jer to ipak nije u skladu sa članom 102. I neću to više dozvoliti ukoliko se bude ponovilo. Hvala. Pa ne, ja sam se stvarno, evo, hvala vam gospodine Maglaj, jeste mjesec oktobar, obeležanja 5. oktobra i činjenica je da postoje neki ljudi u SPS-u, veterani SPS-a, koji kažu da su manje puta sedeli sa gospodinom Miloševićem nego vaš predsednik. I to je sigurno tako. Kad već pričamo o tom periodu, tako da ne bih ja se stideo toliko, pošto kažu da je vaš tadašnji predsednik imao fantastičnu saradnju s njim, što pretpostavljam da je i tačno, ali to je bilo, jeli, tako kako je bilo. Što se tiče izbora za mesne zajednice, ja vam opet ponavljam, dakle, prosto, posle tih izbora za mesne zajednice, tu noć smo rekli da ćemo formirati izbore vlast u 26 do 27 mesnih zajednica i mi smo to ispunili. Koliko se sećam vaše konferencije za štampu, a ponovit ću ono što sam rekao i na prethodnoj ili pretprošloj skupštini, vi ste rekli da imate jedan problem, a to je što sa vama niko neće da pravi koaliciju. Tako da, pretpostavljam da će vam novi softver koji ćete skinuti sa interneta možda poboljšati imidž, pa ćete imati možda bolji koalicni potencijal. Hvala vam. Lepo, ja predlažem da se vratimo na temu. Po dva puta je bilo. Da, po dva puta je bilo. Da se vratimo temi, a tema je rešenje o imenovanju članova izborne i zamenika izborne komisije. Za reč se javio gospodin Darko Antelj. Izvolite. Gospodine predsedavajući, poštovani kolege odbornici, gospodine Magli, vi na ovaj način želite da prikrijete vaš loš rezultat na izborima za mesne zajednice. Gospodin Dragin uopšte nije čovjek koji je bio osuđivan, niti imate dokaza da je čovjek koji je počinio bilo šta loše u ovom gradu. Naprotiv, čovjek koji vodi jedno preduzeće koje danas vrlo, vrlo dobro posluje. I sami znate koliko su bile investicije u samom čistoći i zelenilu u prethodne 4 godine. A ako je bilo nepravilnosti, Demokratska stranka je lično bila oštećena u Malom Bajmoku za jedan mandat. A vi smatrate da smo mi ti koji pokušavamo da prikrijemo bilo šta. Nemojte zaboraviti da se pamte još garaže i ostalo sve što je bilo prethodnih godina unazad. Gospodin Dejavar, izvolite, ne tražio reč, izvolite. Tisztelt ház. Amikor a politikáról és a hatalom megtartásáról beszélünk,
akkor a múltat elsősorban a tanulságok bevonásáért kell segítségül hívni. És nem a múltra hivatkozva kell legitimálni a jelent, és elsősorban a jövőt. Főleg abban az esetben, hogyha a múlt nem megfelelő. Márpedig ebben az országban sajnos ez a helyzet. Azt gondolom, hogy 2011-ben Szabadka város vezető politikai elitjének nem lenne szabad megengednie azt, hogy ismét a múltba nyúljunk vissza. Nem lenne szabad megengedni azt, hogy olyan embereket helyezzünk vezető pozícióba, akiknek a múltja megkérdőjelezhető. Azt gondolom, hogy ez nagyon azokat a sötét időket idézi, amelyeket már túlhagytunk, vagy úgy reméltünk, hogy túlhaladtunk. Nem gondolom azt, hogy rendjén van az, hogy 2011-ben a Milosevicsi időnek a tipikus politikáját és olyan megkérdőjelezhető személyeket nevezünk ki bizonyos fontos, a jövőt befolyásoló pozíciókra, amely ebben az esetben bizony fennáll. Azt gondolom végezetül, hogy sajnos mindaz, amiről az elmúlt években beszéltünk, mindaz, ami arról szól, hogy Szabadkát, Szerbiát és benne Vajdaságot Európa irányába kellene elvinni, az európai közgondolkodást, az európai normákat és a jogi rendszert kellene meghonosítani, ismét súlyos csapást fog szenvedni ezzel a döntéssel. Azt gondolom, hogy nem Európába vezető és Európába vívő út az, aminek most az elkövetkező percekben és az elmúlt 15 percben Szabadka várospolgárai a tanúi voltak. Köszönöm szépen. Reč ima gospodin Petar Balažević, izvolite. Dame i gospodo, koleginica i kolege odbornici, diskusija kolege Maglaja me potakla ipak da iziđem za govornicu, mislio sam da neću, ali evo, i čisto stručno moram da podsjetim kolegu Maglaja i ja, da postoji vreme trpljenja pravnih posledica osude. Gospodine Maglaj, vi ste jedan vrstan pravnik, zaista se o vama sam čuo samo najbolje kao pravniku. Vrlo dobro znate da čovek zbog nekog prekršaja, krivičnog dela, privrednog prestupa, ne treba da trpi ceo život posledice toga. Postoji vreme kada se briše čak i iz kaznene evidencije. Ja ne znam na koliko je dotični gospodin bio osuđen, mislim da je bilo nešto uslovno. Ne znam pojedinosti, ali obzirom da je sigurno prošlo više od 10 godina, ubeđen sam da tog dela više nema ni u kaznenoj evidenciji. Pozivati se na tako nešto mislim da je nekorektno prema tom čoveku i mislim da, evo, čak je gospodin Čuso, koji se u sve razume, koji se po svakoj tačci dnevnog reda javlja, ovaj put bio toliko korektan da se ne javi jer je shvatio da je to bespredmetno. Za repliku se javio gospodin Magle Jene. Poštovani gospodine predsedavajući, kolege odbornici, ja znam da postoji jedan rok u kome kaznena evidencija zastareva ili nestaje, ali ovde kod ove funkcija koja traži ne samo formalno pravno ispunjenost u smislu da je neko diplomirani pravnik i tako dalje, nego traži određene moralne kvalitete. Znate, to je problem. To je problem. I uvek se pazilo, još od onog vremena, od 5. oktobra, kad je gospodin Korhec kao vrsni pravnik bio predsednik izborne komisije i tako dalje, da su uvek bili ljudi koji nisu imali bilo kakve mrlje. Mi nemamo ništa u tom smislu da želimo sad čoveka da napadamo. Kad je bio sada ovde izabran za gospodina direktora, nismo izašli ni reč, nismo rekli, da smo glasali protiv. Glasali smo protiv. Ali ovo ne možemo da dopustimo, da se predsednik gradske izborne komisije izabere čovek koji je u moralnom smislu problematičan. I ovde nije u pitanju da li je neko krivično delo izvršeno pre 3 godine, pre godinu dana ili pre 15 godina. A budimo realni, s obzirom na sled događaja koji se desio prije nekoliko meseci,
Znate, koga jednom, ono što se kaže, zmija ujede i guštera se boji. I mislim da zbog toga ste trebali da obratite pažnju na ove stvari, posebno posle sada ovog događaja, da čovjek ako ga predlažete da predsjednika Gradske izborne komisije bude potpuno čist čovjek. Za reč se javio gospodin Gojko Radić. Dolite. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, vidim da tačka dnevnog reda uopšte nije ni bitna, nego da se priča o nekim stvarima ko je kome šta kad učinio. Uglavnom najviše o brakorazvodnoj parnici Demokratske stranke i Saveza vojvođanskih Mađara i za njihovom ostavštinom, ali me iznenadio mladi kolega Devalvari sa svojom diskusijom. Šta to znači? Šta sada? Kakve veze ova tačka ima s pračnim 90-im, s Miloševićom i ne znam ja svakim? Hoćete nas vi možda uvesti u Evropu? Pa vi ste sve godine podržavali Miloševića. Pa vaši poslanici, vaš predsjednik je iz Budimpešte, Slato je vozlo iz Subotice, načelnik okruga poslo, on ga vozlo da trči u Beograd, da da glas, da prođe određene tačke zakona u Republičkoj skupštini. Kome vi to da držite priču o 90-im mračnim? Vi ste najviše u tim godinama učestvovali. Pa vi ste svih unazad godina bili ovde na vlasti. Pa nije, nisu druge stranke, vi ste nosili vlast u Subotici. O kakvim to vi godinama pričate? Ja vas molim da nam kažete koje su to godine, a u kojim vi godinama niste bili u vlasti. Kako možete tako nešto da iznesete ovde? Mi raspravljamo o lokalnom parlamentu, o izboru člana izborne komisije, vi pričate kakva je vlast bila u Republici, ko je kad bio, a vi ste sve vreme tu vlast podržavali. Sve vreme, postoje stenogrami, vi ste glasali, vaši poslanici su glasali. Postojala je priča za vašeg predsjednika tada da nogom otvara vrata, da ulazi kad hoće i kako hoće i tako kod predsjednika Miloševića. I vi ste se sad našli da... A što nas to zanima, lokalni parlament, kako je bilo uređenje, kakva je republička vlast, kakvi su odnosi bili. I vi sada izađete ovde, da vi nama kažete ko nas vraća, ko nas ne vraća. Pa vi ste učesnici toga sistema. Mi smo vas tada napadali da pomažete taj režim, vi ste ćutali. Hoćete da vam kažem kako je bilo glasanje u Čantaviru za izbore. Pola Čantera glasalo za Vuka, pola za Lilića, da izbace Šešlja. U drugom krugu Milutinović, cijeli Čantar za Milutinovića. Pa nemojte da vi pričate o nekim 90-im. Vi najmanje pravo o tom imate. Imamo seriju replika. Imamo seriju replika koja će potrajati očito. Prvi se za repliku javio gospodin Magljene. Hvala lepo, gospodin predsedavajući i kolege odbornici. Meni je žao što kolega Radić Gojko ne razume suštinu ove debate, ali šta da radimo, šta je tu je. Nije moj prijatelj, naš bivši predsednik, ili kako rekao bi, bio je predsednik, sad više nije ni član stranke. Meni je žao zbog toga da vam kažem da je unutar stranke došlo do takvog raskola, ali očigledno je da je došlo. I mislim da mnogi ovde nisu primetili da od 2007. godine Savez vojvođanskih Mađara ima novog predsednika, da od 2008. Savez vojvođanskih Mađara ima novo predsedništvo, koje malo drugačije radi, malo drugačije razmišlja. Tako da... Mislim da su barem ove tri i po četiri godine pokazale to. A sada se vraćamo šta je bilo 90-ih. Mi, ova odbornička grupa, osim možda gospodine Čusa, niko nije ni bio u politici. Mi smo tada još formalno bili deca. Ako ćemo se vratiti do 5. oktobra, ja se samo toga sećam da sam bio član Savezne izborne komisije ispred Saveza vojvođanskih Mađara, koji sam jedino glasao protiv poništavanja odluka koji su bile vezane za izbore. Ostali su uglavnom čak i Srpska radikalna stranka i SPO predstavnici nisu smeli da glasaju protiv, nego su bili uzdržani. Toga se isto sećam, možemo da se vraćamo ko se kako ponašao, recimo od tog perioda kad sam ja malo ušao u politiku. Ali od 2007. godine jedan odnos Saveza vojvođanskih Mađara prema ovim stvarima u Subotici mislim da je drastično promenjen. I to morate priznati. Tako da,
Možemo se sad vraćati unazad 15-20 godina, ko je čiji prijatelj i ko je bio čiji predsednik, onda bismo veoma široku temu otvorili i ko je se tim družio, ko je šta radio, ali mislim da to nema smisla. Nije poenta te priče, nego poenta te priče je to da predsednik gradske izborne komisije, ako imamo kapaciteta da unapredimo naše odnose i jedan kvalitet te komisije, onda mora da bude čovek koji je moralno u integrativnom smislu potpuno čist. Sledeći za repliku javio gospodin Dejavari Zoltan. A ne, hoćete vi, ne, hoćete da odgovorite? Ne, ne, izvinjam se, onda prvo Gojko sad odgovara. Gospodin Gojko prvo odgovara, pa onda... Da završimo ovu repliku između gospodina Radića i Magleja, pa ćemo onda... Gospodo predsedavajući, ja nijednog trenutka nisam osporio vaše izlaganje i smatram da je potpuno na mjestu. Ali nisam u njemu ni učestvovao. Ali me je pogodilo što vaša odbornička grupa proziva neke godine, poziva se na neke godine. Ja ne mogu ja znam kad je izvršena promjena u SVM-u. I ja ništa ne sporim. Da li je na bolje ili na gore, to je na vama, to je vaša partija, vi se borite da bude bolje. Ništa, ni u čemu nisam u tom učestvovao. Da li sam s nekim bio, jesam ili nisam, niti želim da branim ni vaše bivše, ni sadašnje predsjednike. Ni to nisam diskutovao. Samo sam tražio od mladog, od kuda, kako, na koji način, kroz ovu diskusiju, kroz mandat predsjednika komisije, jer su mračne 90. odlazak u Evropu, ne znam šta je svrha njegove diskusije bila. Kako je to prozivanje onih koji su bili, koji da dovedu nekog, ne znam koga dovodi, šta dovodi. Ne razumem tu diskusiju, ja se na tu diskusiju svrnuo. I onda sam povezao ko je koliko pomagao kome u vlasti, koliko ste god mladi, vi zato znate da je to bilo tako, ne možemo niko osporiti, znamo kad je kad glasano, ko je glasao, kako je glasao, zašto je glasao, kakvi su ustupci bili, ko je dovoden u koje upravne odbore, znači sve detalje. I u pravosuđu, kako su dovođeni ljudi u pravosuđe, na koji način, kakve, koje političke stranke i tako dalje. Znači, ništa nije sporno. Ja ništa, samo sam pitao mladog kolegu, otkud mu tolika gorčina za te godine, ako već u njima nije ni učestvovao ni bavio se politikom. Otkud ta priča? A ja sam se bavio i znam kako je išlo i glasanje, kako je podeljenost biračkog tela bila, gde je bila i ne znam nija koje pričinu. Ja sam samo tražio, ako već hoćemo nešto da unapredimo, da se ne vraćamo unazad, kao što ste vi rekli malo pre, da ne treba da se vraća, ja sam isto da se ne treba da se vraća, da se trudimo da nešto poboljšamo, promijenimo, da se borimo politički, ali zašto onda vi kao šef odborničke grupe, vaši odbornici, izlaze i vraćaju nas negde, ne znam nija gde. E, to je pitanje ja postavljam vama. A zašto ne idemo temom kojom idemo? To su stvari o kojima možemo diskutovati, o čemu možemo raspravljati. Ako krenemo, ko je šta gde, onda možemo o tom polemisati, diskutovati koliko god hoćete. Dobro. Sljedeći iz repliku javio gospodin Dejavari, izvolite. Köszönöm, hogy feltette a hallgatót. Alapvetően az itt a gond, hogy elsősorban elvekről, kiállásról, erkölcsi tartásról van szó ebben a kérdésben is. Vissza lehet menni a 90-es évekbe, és utalhat olyan dolgokra, amelyeknek sem én, sem a családom nem voltunk a részesei. Személy szerint én a 90-es években egyetemi hallgató voltam. Szóval ismeri, már pedig biztos vagyok benne, hogy ismeri a képviselő úr a családomnak a történetét, pontosan tudja, hogy mi mindent tettünk és tettünk ezért a városért. Nem csak én, hanem édesapám is. Ez a kérdés, ha reálisan tekintünk, arról szól, hogy ezek a normák, amelyek a demokratikus társadalmakban elfogadottak, azok a normák, amelyek irányába deklaráltan ez az ország halad, azok valóban csak a retorika mentén valósulnak meg, vagy a valóságban is, a kézzel fogható mindennapokban. Azt hiszem, hogy az alapvető állás az ez. Lehet itten beszélni sok mindenről, lehet beszélni a 90-es évekről, lehet beszélni a 2000-es évekről, az alapvető európai jogi normákról kell beszélnünk. Márpedig az alapvető jogi normák is nem csak Európában, Balázsevics úr, hanem a fejlett, művelt világban nem teszik lehetővé azt, hogy ilyen helyekre megkérdőjelezhető személyek kerüljenek.
Ez elsősorban önökről fog szegénységi bizonyítványt kiállítani, és az alapvető gond, amire én utaltam, az, hogy az értékrend, amit ezzel a kinevezéssel is sugárni fognak, az visszavezet és visszautal a 90-es évek értékrendjéhez. Nem lehet kettős mértével élni, és nem lehet megkülönböztetéseket tenni, vannak a rosszak. Köszönöm szépen. Gospodine Radiću, da li želite repliku? Gospodine kolego, ja ovakvu diskusiju već možemo prihvatiti, ali nije ona tema bila i ovo je sad već krenulo u ovaj kolosek koji je dao nekim ljudima koji se dovode i tako nešto. Ali ono prvi kontekst bio potpuno neki koji me ne pozna, posebno za ovu skupštinu, mi to nismo naučili ni pre 7 godina da diskutujemo ovako, koja je bila malo pređašna diskusija. Ovako sad ovu što sam čuo diskusiju je to već dopustio i o takvim stvarima možemo da pričamo malo jedne druge da cimnemo, ali moramo imati negde granicu i mjeru kako ćemo to da iznesemo. Gospodin Aleš Silard, replika. Elnök úr, tisztelt hölgyeim és uraim, engedje meg, hogy megjegyezzem, hogy nem viszont választ szeretnék, mert nem is vettem részt a vitában. Pusztán az ügyrendi szakasz százas szakaszára, illetve az ügyrendi szabályzat százas szakaszára szeretném figyelmeztetni elnök urat és a tisztelt képviselőházat, ahol, amiben azt foglaltatik, hogy a napirendi pontról kellene nekünk beszélni és vitatkozni. Értjük mi a Demokrata Párt és a Vajdasági Magyar Szövetség mosakodását is az elmúlt 15 évre vissza vonatkozólag. De mégis azt kell, hogy mondjam önöknek egy koszorús humoristánknak a szavaival élve, hogy jó dolog ez a Kárpát-medence, mert szélvédetnek szélvédett, de tisztelt Vajdasági Magyar Szövetség, megmarad a büdös is. Gospodine Almasi, ovakav način izražavanja nije primjeren ovom domu i molim vas da se suzdržite, jer član 102 nije predviđeno da se može u ovoj kući uvredljivo obraćati, ja vas opominjem. Gospodin Magliljane. Poštovani gospodine predsjedavajući, kolege odbornici, obratit ću se na mađarskom, mislim da je red da to odgovorim direktno gospodinu Almašiju. Pa onaj ko misli da... Možete staviti slušalice. Vajdasági Magyar Szövetség képviselő csoportja, és én megmondom őszintén személy szerint is, én megmondom őszintén, nagyon sajnáljuk azt, hogy a Vajdasági Magyar Demokrata Pártnak, a szabadkai szervezetének az utóbbi egy-másfél éves politikája maximum abban merül ki, hogy a Vajdasági Magyar Szövetséget pocskondiázza, hogy a Vajdasági Magyar Szövetséget támadja, hogy a Vajdasági Magyar Szövetséget próbálja lejáratni. A saját nemzettársait, a saját véreit ebben merül ki a teljes mozgás, ami az utóbbi másfél évre vonatkozik. És ez lesújtó számomra, mert azt vártam volna, hogyha valaki hatalmi pozícióba kerül, akkor a közösség érdekében sok mindent megtesz. Én nem azt mondom, hogy nem volt egy-két olyan tevékenység, amely a közösség érdekében szólt, de a közösség ettől többet vár el. Ha valaki hatalmi pozícióban van, akkor a magyar közösség itt Szabadkán sokkal többet vár el attól, mint ami eddig nyújtva lett. A Vajdasági Magyar Szövetség, mivel látta, hogy az erőviszonyok olyanok, hogy nem tudja nyújtani, mert olyan helyzetet hozva, akkor inkább ellenzékbe vonultunk. És a felelősséget vigyék azok, akik tovább irányítsák ezt a várost. Másfél év alatt látszik, hogy bedőlt ez a város. És ez mindenkinek a bizonyítvány, aki a hatalomban van. És ezért lesújtó szám rám nézve, hogy a Vajdasági Magyar Demokrata Párt ilyen politikát folytat. És ennek a politikának egy mondatban meghatározható az eredménye. A helyi közösségi választásokon az egyik szám 9148, a másik szám 370.
ezzel az egy mondattal mindent meg lehet mondani. És remélem, hogy ez a politizálás meg fog változni, mert az eredmény a következő választásokon még rosszabb lesz, nem ránk vonatkozóan. Köszönöm szépen. Gospodin Almaše Szilárd, po poslovniku ili replika? Replika? Elnök úr, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves szabadkaiak, a Vajdasági Magyar Demokrata Párt politikája világos és egyértelmű. 20 éve folytatjuk ugyanazt a küzdelmet. Az elődeim és csatlakozva én is ehhez a politikához tartozom. A Vajdasági Magyar Demokrata Párt volt az, aki igényelte kettős állampolgárság intézményét, és a Vajdasági Magyar Demokrata Párt az, aki a personális autonómia törekvéseket preferálja és próbálja tolni a szerbiai politikai palettán. Elnök úr, az, hogy mi a Vajdasági Magyar Szövetséget bármilyen szinten lejáratni szeretnénk, ez egyszerűen nem igaz. Azt viszont mindenképpen igaz, hogy a hibákra rá fogunk mutatni. Rámutattunk és rá is fogunk a jövőben is mutatni. A Vajdasági Magyar Szövetség, hogyha nemzetben gondolkodásról beszélünk, akkor vállalja azt a felelősséget is, például, hogy Nagyradonavácon nem szavazta meg a magyar óvodának az átköltözését egy kicsi piciriukból egy normális helyre. Ez önöknek a nemzetpolitika, ez az önök nemzetpolitikája, hogy a magyar gyerekek maradjanak a fűtetlen helységekben. Erről beszélnek önök. Értjük mi azt a Vajdasági Magyar Demokrata Pártban, hogy most Budapestről jobbról fúj a szél, és hogy most a díszmagyart fel kellett tölteni, mert most ez a rendje, csak... mikor annyira büszkén beszélnek a nemzeti öntudatról, és a mellényük egy picikét kigombolódik, akkor az a baj, hogy látszódik alatt elnök úr a pufajka. Ez a baj. Ja bih molio odbornike da pokušamo da se vratimo na dnevni red, jer ove replike nas odvode u jednom pravcu koje zaista su jako daleko od dnevnog reda i da pokušamo da privodimo ove replike kraju. Gospodin Dejavar Zoltan. Hát igen. Köszönöm szépen, hogy meghallgatnak. Polgármester úrnak is köszönöm, hogy kifárad, és nem méltat arra, hogy meghallgat, de majd a sajtó útján a mondataim elérik. Úgy látszik, hogy itt súlyos dilemmák előtt állunk. Ez a harmadik felszólalásom, és harmadszorra is értékrendekről beszélek. Kijön Almási képviselőtársam, és ahelyett, hogy valóban a témáról beszélne, személyeskedésbe torkolik a vita. Ez csak azért probléma, tisztelt képviselő úr, mert nekem már volt itt vitám többek között Iván Isevics úrral is, többek között a vevőbeppen Rádics Golyko inspirált mondatokra. De azt kell, hogy mondjam, hogy mindig, minden alkalommal az egymás személyét és integritását tiszteltük. Alapvető gondok itt kezdődnek. Lehet köztünk ellentét, lehetnek köztünk nézetkülönbségek, de egymás személyét azért tiszteljük. És azt gondolom, hogy az alapvető európai értékek itt kezdődnek. Nem csak az európai értékek, az emberi, keresztény értékek. Köszönöm szépen. Almaše Szilárd, nije imao repliku sa Dejavarijem. Elnök úr, tisztelt képviselőház, hölgyeim és uraim, kedves szabadkaiak, el kell, hogy mondjam önnek, kedves Dévavári képviselőtársam, kedves Dévavári képviselő úr, hogy ön személy szerint igencsak tisztelem. És Maglai képviselő urat és elnök urat is tisztelem. Azt nem tudom elfogadni, amit az elmúlt 15 évben tettek ebből a várossal, és itt én befejeztem a vitát, bármennyire is említődjön a nevem, és térjünk tényleg vissza a napi rendi pontra, mert azt gondolom ez a rendje mondja. Za reč, nadam se, po dnevnom redu se javio gospodin Čuso Endre. Ne
Ne, ja verujem da čustvo Endre o dnevnom redu hoće da govori. Probat ću da pričam o dnevnom redu i sačekao sam, nisam imao nameru. Tu su već neki rekli, ali nisam imao nameru, apsolutno nisam imao nameru, jer sam cijelo vreme sam sebe uveravao da ovo ne može da bude istinito. Verovatno je greška, ali nažalost nije, očigledno. I čekao sam ovaj, niti hoću ničim da repliciram, ni s kim, ali ono što sam čuo od par, kako da lepo formulišem, da mi ne izađete na repliku, ali ovo što ste vi odavde sa ovog govornice, neki prethodnici koji su tu bili, pa su rekli, možete vi pričati šta god hoćete, mi ćemo stati za ovog čoveka. Apsolutno, očigledno da ne shvatate težinu ove tačke. Ne shvatate da jedan grad, Subotica, koji nije mali, imenuje predsjednika izborne komisije koji je bio kažnjavan. Ne ulazim ja u to, da li to sad već, ne znam, prošlo je 10 godina, koliko godina, ali ako vi nemate toliko snage i nemate drugog čoveka koga bi imenovali za predsjednika izborne komisije, koji je najvažnija funkcija, mogu da kažem, posle gradonačelnika i predsjednika Skupštine. Ako samo takve kadrove imate, onda nemamo o čemu da raspravljamo. Ne, apsolutno neću da iznesem svoje mišljenje. Mislim da ovo je besmisleno. Jer svakako ćete, već sam čuo da ćete izglasati i nećete menjati. Jer vi ste ubeđeni da vam je on najbolji čovjek. Ali kakvi su vam onda ostali? A? Gospodin Tibor Alađić, izvolite. Én már nem megyek ki a szószékhez. Csak két szóban annyit, hogy az egyszerű embereknek a gondolkodásával élve a napirendhez kapcsolódóan csak annyit szeretnék mondani, hogyha mi vagyunk Szabadkának az a törvényhozó szerve, akiknek példát kell, hogy mutassunk, akkor most gondolják el, hogy az egyszerű emberek mit gondolnak magukban, hogyha ilyen dolgot mi megengedhetünk magunknak. Példát kell mutatni ebben a házban. Én csak ennyit szeretnék mondani, az egyszerű emberek nem értik azokat a dolgokat, hogy hogyan történhetnek meg bizonyos műveletek, amik erkölcsileg nem megengedettek. Mint ahogy nagyon sokan azt se értik meg, hogy hogy lehet az, hogy ebben az országban bizonyos százalékban megengedett az, hogy értékben ennyi értékig lehet lopni. Ezt az egyszerű emberek nem értik. És ha mi továbbra is ilyen törvényeket megengedünk és hozunk, akkor az egyszerű emberek azt mondják, hogy ez az egész elveszti az értelmét, az értékét. Ebben a házban tisztelettudóan kell, hogy viselkedjünk. Lepo, pošto smo iscrpli diskusiju, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju predsjednika, članova i zamenika člana izborne komisije grada Subotice, jer je od 46 odbornika za glasalo 33, protiv 9, uzdržanih je bilo 4. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o utvrđivanju prestanka dužnosti člana Komisije za razvoj sela i imenovanju člana Komisije za razvoj sela. Uvodno obrazloženje će dati zamenik gradonačelnika, gospodin Pero Horvatski. Poštovani gospodine predsedavajući, dame i gospodo odbornici, predsednik Skupštine grada Subotice, kao ovlašćeni predlagač, je podneo predlog za donošenje rešenja za razrešenje Roberta Galfija i imenovanje Nine Paolić, diplomiranog inženjera fitomedicine, za članicu Komisije za razvoj sela na
inicijativu odborničke grupe DS-a. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Obaveštavam vas da Kavarska komisija je podržala predlog ovog rešenja. Takođe vas obaveštavam da je predlagač poneo amandman koji se odnosi na naziv rešenja, dakle naslov, naziv rešenja, i amandman automatski postaje sasvim deo predloga rešenja, tako da se sada nakon amandmana ovo se zove rešenje o razrešenju i imenovanju člana Komisije za razvoj sela. I u njemu se posebno ne raspravlja i ne odlučuje. Prelazimo na diskusiju, reč ima gospodin Zabo Šarpada. Dame i gospodo, ja vam se obraćam kao predsednik Saveta za razvoj sela. Meni je jako žao što gospodin Galfi više neće biti član tog saveta. Moramo vas da vas obavestim da u tom savetu sve manje nas ima sa sela. A ako gospodin Galfi, ja gospođu ne poznajem koja će biti novi član, ali ako gospodin Galfi će biti razrešen od dužnosti, onda ostaće nas samo dvojica koji smo sa sela. A mi na tom savetu treba da donosemo odluke koje su vezane za sela. Pa u buduće ipak bi bilo primereno, ipak bi bilo dobro da ako već biramo članove u te savete, da oni prilikom donošenja odluka i osjećaju tu problematiku koji se tamo dešava. Ne može čovek koji živi na radijalcu da donese neku validnu odluku koja se tiče prigradskih mesnih zajednica, a naročito koji živi na prozivci na 10. spratu, da donese jednu validnu odluku koja se tiče razvoja sela. Hvala vam što ste me saslušali. Lepo. Pošto više nema prijavljenih za diskusiju, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana Komisije za razvoj sela, jer je od 44 odbornika za glasalo 36, protiv 6, uzdržana su bila 2. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika i člana Komisije za stambene odnose grada Subotice. Uvodno obrazloženje će dati gospodin Šveler Arpa, sekretar Skupštine grada. Izvolite. Poštovane odbornice i odbornici, kako je gospodin Gojko Radić malo pre, otprilike pre sat vremena rekao, stranke odborničke grupe, činioci ove skupštine su funkcije po nekom dogovoru podelile među sobom i ovde se radi o jednoj takvoj temi. Naime, odbornička grupa Demokratske stranke predlaže da se u Komisiji za stambene odnose grada Subotice umesto Atile Kadar imenuje Daniel Horvat do isteka mandata Komisije za stambene odnose grada Subotice. Lepo. Kaosa komisija po ovom rešenju nije zauzela stav. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika i člana Komisije za stambene odnose grada Subotice, jer je od 42 odbornika za glasalo 34, protiv 7, jedan je bio uzdržan. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda.
donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora tehničke škole Ivan Saric Subotica. Obrazloženje će dati gospodin Slobodan Čamprak, član gradskog veća. Izvolite. Gospodine predsedavajući, dame i gospodo odbornici, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora Srednje tehničke škole Ivan Sarić. Razrešuje se dužnosti Đenđi Roža, čije dete završilo školovanje, a Savet roditelja na sednici od 7. juna 2011. godine za člana školskog odbora iz svojih redova imenovao Sinišu Vujevića. Hvala lepo. Kao se komisija podržava predlog ovog rešenja, prelazimo na diskusiju. Za reč se javio gospodin Zabo Šarpad. Tako izgleda jedno tehničko pitanje. Kad se vrši o razrešenju i imenovanju novog člana. Kao što smo čuli, sednica održana, savet roditelja je održana 7. juna. U Čantaviru kolektiv je održao sastanak u maju mesecu. Sad je oktobar mesec, pa mi nije jasno kako na današnji dan, ali već i ranijih sednica, nije moglo da se stavi na dnevni red isto ta zamena. Isto takvo tehničko pitanje. Pa zato meni malo to škripi, objašnjenje nisam dobio, nismo primili, nije validno predato ili to. To su prazne priče, pa zato vas molim da mi date za to nekako objašnjenje, jer meni to nije jasno. A sve dok neće da bude stavljen promena člana školskog odbora u Čantavru, svaki put kad bude takvo pitanje, ja ću izaći pa ću na takav način protestovati. Hvala. Ja sam dao već odgovor. Dakle, služba odgovarajuća je prosledila gradskom veću, gradsko veće je održalo sednicu i predložilo skupštine da stavi na dnevni red, ja sam stavio na dnevni red. Čim dobijem Čantavir, stavljam na dnevni red. Rekao sam isto koji... Dakle, ja sam dobio saznanje danas o tome, što se mene tiče, verovatno da ukoliko je to stiglo negde, ja ću naći gde je to stiglo. Pošto nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornika da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora tehničke škole Ivan Saric Subotica, jer je od 42 odbornika za glasalo 41, protiv nije bilo, uzdržan je bio 1. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Miloš Crnjanski Subotica. Obrazloženje će takođe dati gospodin Slobodan Čamprak. Izvolite. Gospodine predsedavajući, dame i gospodo, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Miloš Crnjanski. Razrešava se Timea Koša, koja više nije zaposlena u toj školi, a nastavničko veće na sednici od 31. avgusta za člana iz svojih redova izabralo Ota Čorbu. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Kadrovska komisija podržava predlog ovog rešenja. Prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada jednoglasno donela odluku o rešenju, donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Miloš Crnjanski, jer je svih 39 odbornika glasalo za. Prelazimo na 34. tačku dnevnog reda, donošenje zaključka o prihvatanju izveštaja o ostvarenim prihodima, primanjima, rashodima i izdacima budžeta grada Subotice za period od 1. januara do 31. juna 2011. godine.
Uvodno obrazloženje će dati gospođa Eva Šujić, šef odseka za trezor. Izvolite, gospođo Šujić. U periodu januar-jun 2011. godine budžet grada Subotice je raspolagao sa ukupnim sredstvima u visini od 1.669.000.000 dinara, to iznosi 40% od planiranog obima. U strukturi raspoloživih sredstava budžeta preneta neutrošena sredstva iz 2010. godine iznose 247.000.000 dinara, a tekući prihodi budžeta ostvareni su u iznosu 1.415.000.000 dinara, a to čini 37% od planiranih tekućih prihoda i za 3% su manji u odnosu na isti period prethodne godine. Prosječno stanje slobodnih novčanih sredstava ukupnog trezora u toku prvih šest meseci je iznosio 281.000.000 dinara, a upravljanje slobodnim novčanim sredstvima trezora u budžetu je ostvaren prihod od 15.700.000.000 dinara. Ukupni rashodi su iznosili 1.569.000.000 dinara, a po funkcionalnoj klasifikaciji rashoda najveće učešće imaju opšte javne usluge, 457.000.000 dinara, to je 42% u odnosu na plan, rashodi za razvoj zajednice, 326.000.000 dinara, to je 31% u odnosu na plan, izdaci za kulturu i sport, 247.000.000 dinara, to je 45% u odnosu na plan, i za obrazovanje 345.000.000 dinara, to je 45% u odnosu na plan. Što se tiče ekonomske klasifikacije, najveće učešće imaju rashodi za zaposlene, 440.000.000 dinara, to je 46% u odnosu na plan, rashodi za korišćenje roba i usluga, 513.000.000 dinara, 36% u odnosu na plan, i donacije i transferi, a to su rashodi za škole, za narodno pozorište i za socijalne ustanove, 264.000.000 dinara, to je 42% u odnosu na plan. Sredstva tekuće budžetske rezerve su korišćena na osnovu dva rešenja gradonačelnika u ukupnom iznosu od 980.000 dinara, a sredstva stalne budžetske rezerve na osnovu jedne odluke gradskog veća u iznosu od 800.000.000 dinara. Na izdvojenim računima budžeta realizovana su uglavnom sredstva iz projekata evropskih fondova. To su, ja bih napomenula, tri veća projekta. To su projekat Regionalna partnerstva za interkulturnu razmenu. Taj projekat je završen. Utrošeno je ono što je još bilo preostalo na deviznom računu 68.800 evra. U toku je kontrola izveštaja. EcoCop projekat je takođe završen. To je IPA projekat koji je bio predfinansiran od strane opštine i utrošeno je 2.000.000 dinara iz budžeta. Ta sredstva će se refundirati od evropskih fondova nakon usvojenog izveštaja. A treći projekat, najveći projekat, IPA projekat, isto tako, to je izgradnja saobraćajnice Bački Vinograd i Ašot Halom. Tu su pristigla sredstva iz Evropske unije samo 15% u vrednosti projekta, tu je 57.000 evra, toliko smo dobili od mađarskog partnera, a u toku perioda januar-jun iz budžeta je utrošeno 884.000 dinara, a pored toga izdvojili smo na namenski račun 20.000.000 dinara da bi u avgustu mesecu isplatili asfaltiranje ulice Muškatlija, što je i urađeno. Što se tiče transfernih sredstava, realizovana sredstva iz republičkih i pokrajinskih budžeta, realizovana sredstva koja su preneta iz 2010. godine, imate spisak koliko sredstava za koji projekat, i u toku 2011. smo isto dobili u toku šest meseci transfere za dečje pozorište, za likovni susret, za zavičajnu galeriju i za osnovne škole kod njih za fiskulturnu salu. Hvala lijepo. Zahvaljujem, gospođo Šujić. Otvaram raspravu.
Da li predstavnik Saveta za budžet i finansije želi reč? Ne. Prelazimo na diskusiju. Za reč se javio gospodin Čusto Endre. Mislim da smo ipak trebali o ovom raspravljati tamo pre četvrte, pete tačke, pa da imamo neke smernice da vidimo koliko smo ostvarili, kako se ostvario budžet prvih šest meseci. Naime, bez obzira što je štampano s takvim sitnim slovima da jedva možda se vidi, jako interesantnih stvari piše tu u tabelama. Danas smo već čuli u rebalansu budžeta, sad nam je budžet negde 4 milijarde 300, ne znam koliko miliona, od toga skoro će 2 milijarde ići preko direkcije. A ovde lepo piše prvih šest meseci 290 miliona je prebačeno direkciji, odnosno toliko je ostvareno, to je skoro 15% od toliko koliko vi planirate do kraja godine da ćete potrošiti. Mislim da ne morate žuriti, nema smisla. Ne dolazi građevinska sezona, dolazi zima, ako niste čuli. Tako da, mislim da je to besmisleno. Ali, ajde sad neko da mi objasni od stručnjaka, pošto stvarno ne mogu sve da znam, a verujem da ovo ni stručnjaci ne znaju kako je to moguće. Recimo, ima stavka, ostvareni rashodi i izdaci u periodu januar. Kaže ovako pod brojem, 414 socijalna davanja zaposlenima. To je poglavlje Skupština grada, razdeo. Kaže ovako, planirano za 2011. godinu 0 dinara, potrošeno 196.000. U procentima iskazano, kaže, to je nula. Potražite, molim vas, jer očigledno da... Jako je interesantan stvar. Pa onda druga stavka, ovako. Razdeo 3, gradsko veće. 414, socijalna davanja zaposlenima, planirano 0 dinara, potrošeno 284.000 dinara. U procentima nula. Znate, ja sam imao peticu iz matematike, pa verovatno zato što sam znao računat. Ali ako vi mene ubedite da je ovo što ste tu napisali, to je tako, onda ostajem bez teksta. I samo još jedan kratak. Ima u poglavlju srednje obrazovanje, gledajte, slušajte sad ovo dobro, transfer za socijalne davanja zaposlenima, tamo je planirano 488.000 dinara. Znate koliko je potrošeno? Ni dinara. Da niste vi slučajno potrošili te pare što ste trebali dati profesorima? Je li moguće da stvarno ovakav materijal nama šaljete i onda tražite od nas da diskutujemo o ovom? Pa ovo je sramota što ste tu iskazali. Za reč se javio gospodin Maglejena. Izvolite. Gospodin predsedavajući, poštovane kolege odbornici, praktički ova tačka dnevnog reda je prava slika ili ogledalo čitavog stanja naše lokalne samouprave i mogućnosti, razvojnih mogućnosti ove lokalne samouprave. Kad sam tu sabrao cifre, onda se vidi da kod onih prihoda koji bi trebali da budu neki najveći prihodi, tu su svuda znatna ili nemala odstupanja. I zato je bio u pravu i gospodin Todosijević, žao mi je što nije sada tu, kada je govorio da prije usvajanja rebalansa budžeta, izmene i dopune budžeta, trebali smo ovom da raspravljamo, da bismo imali pravu sliku tog rebalansa. Po ovome
ono što sam samo grubo pogledao, ispada da ste u odnosu na planirano samo oko ovih najvećih stavki u minusu negde oko 600 do 700 miliona dinara minimum, na godišnjem nivou pričam. Kad zaračunam pola godine, ne verujem da će od juna, od 1. jula pa do 31. decembra biti nekih velikih promjena što se tiče prihodovne strane grada Subotice, osim možda nešto većih prihoda vezano za sredstva iz fonda zarada koje su povećana, a s druge strane čak šta mislim da će u osnovnim, o drugim stavkama čak i biti manji prihodi, zato što je jednostavno sve teža i teža situacija građana, zato što firme, faktički preduzetnici i firme su sve težoj i težoj situaciji i jednostavno će biti naplata mnogo problematičnija što se tiče poreza. Ali ono što je interesantno vezano za i trošenje para, to pokazuje faktički gde se nalazi budžet. Jer svuda gde su vam stavke troškovi vezano za zaposlene, a to znači plate i materijalni troškovi, tamo otprilike pokrivate 50%. Tu je otišla lokalna samouprava da pokrijete minimalne troškove, a tamo gde su ostali troškovi vezani za eventualno za investicije, za nešto drugo, tamo su svuda troškovi ili faktički ono što ste ostvarili od 8, 10, 13, 20, pa maksimalno 30%. Znači, faktički tamo već nije bilo para. I ovo su najeklatantniji primjer vam je recimo kod Direkcije za izgradnju grada. I ja ne mogu stvarno da shvatim ko sastavi ovaj materijal. Vidimo iz ovoga da je za Direkciju za izgradnju grada prešao 290 miliona dinara prvih 6 meseci. A mi dobijamo da je budžet Direkcije nešto preko 2 milijarde dinara. Pa između 290, dva puta 290, pa neka budu i troškovi, to znači da će Direkcija realno ove godine maksimalno dobiti iznos od 650 pa do 700 miliona over glave. Nema više. A vi nam tu dajete materijal gde nam iskazujete iznos koji je 3 puta veći, preko 2 milijarde. Gde to ima? Spojit ću i ispred odborničke grupe. S druge strane, kad pogledate vezano za izdatke, poljozaštita 13,34%. Program nismo usvojili, zakasnili ste. Zato što ste zakasni, zato što ste ajkavi, zato što nemate kapaciteta da odradite sve na vreme. Jer taj program, vezano za poljoprivredu, trebali smo da usvojimo, recimo, negde u februaru, martu ili najkasnije o krajem aprila, pa da se nešto može uraditi preko sezone. Naravno da su sredstva tamo, nisu ispuštena. Ko zna gde su ta sredstva, gde se na neki način začepljuju sa tim sredstvima rupe koje su verovatno svakodnevni problemi, koji su svakodnevni u budžetu. A to se odnosi, evo, mi kažemo, transport je jako bitan, sad kupujemo autobuse, evo, ispucali smo 17% za Subotice transport prvih 6 meseci. Pa zašto im nismo dali nešto, barem, šta ja znam, da smo im dali 7-8 miliona, pa nešto malo pomognemo? Pa, mora da postoji neka ravnomernost, gospodine gradonačelniče. Više namenski razvojni projekt ispucani sa 25%. Pa ako stvarno su bitni razvojni projekti, zašto ispucavamo samo sa 25%, zašto to nije 50-60%? I kada pogledate druge stavke koje su ovde bitne, i onda se svuda to pojavio. I ono što sam i kod rebalansa budžeta napomenuo, meni je stvarno žao što niste imali osjećaje. Sad smo danas usvojili faktički odluku vezanu za socijalnu zaštitu. Pa zašto niste od ovih 180 miliona koji realno su možda neke žive pare, zašto niste dali socijalnu zaštitu, ste povećali tu stavku na socijalnu zaštitu? To bi bilo za mene realno. Ali nemojte povećavati da zapošljavate ponovo nove radnike, ne znam, u gerontološkom, nego dajte ljudima koji maltene nemaju šta da jedu. Dajte za one potrebe koji su zaista životne potrebe. Zdravstvo, ja ću još jednom reći, zdravstvo je katastrofa. Znači, ja ne mogu da shvatim da ovaj grad od 4 milijarde i 300 miliona, koliko je na papiru, za zdravstvo daje, za primarnu zdravstvenu zaštitu dajemo 24 miliona. Jednostavno morate imati malo više osjećaja za ove stvari. I da sad ne ispadne da samo stalno vas kudimo i stalno vas napadamo, evo ja bih pohvalio gospodina gradonačelnika, vidim da je gospodin gradonačelnik zaista bio, ono što se kaže, sa parama umeren, oko trošenja para, samo 26% ispuca za prvih 6 meseci, koliko mu stoji na raspolaganje, znači da je ipak gradonačelnik sa svojim sredstvima sa kojima raspolaže veoma domaćinski raspolago. Ali, gledano u globalu,
gledano u globalu, svuda su veliki problemi. I ono što je najeklatantnije, to su, evo, prihodi od imovine 471 milion, a ostvareno 120 miliona. Podbačaj koji je katastrofalan. S druge strane, nam ukazuje na to da ovaj grad ne posluje ili ne gazduje sa svojim imovinom. Ne gazdujemo sa imovinom sa kojom raspolažemo, ili ako gazdujemo, to gazdovanje radimo veoma, veoma loše. Isto se odnosi, recimo, i na prodaju dobara i usluga. Planirano 662 miliona, ostvareno 128 miliona za prvih šest meseci. Znači, čitavu godinu, umesto 660, ostvarit ćemo 260. Trećina otprilike tih para. Sa onim potencijalima kojima ovaj grad raspolaže, gazdovanje je katastrofalno. To ove dve brojke eklatantno pokazuju. I moram da kažem da zbog toga očekivali smo barem da dobijemo neki konkretan odgovor u tom smislu, da je neko izađe ovde kaže: dobro, gospodo, stvarno je situacija jako teška, stvarno smo u problemima, stvarno je dogoro do nokata, barem neko da prizna. Niko ne smije ovde da izađe da prizna, da kaže da je dogoro do nokata i da je situacija veoma katastrofalna. Jer brojke to pokazuju. Hvala lepo. Reč ima gospodin Gojko Radić, izvolite. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, nismo mi bezazleno tražili iz opozicije da ova tačka bude pre rebalansa budžeta, jer ovde sada vidite, kad pogledamo ove brojke, one su neumoljive. Vidite da nigde niste ostvarili prihode u bilo kom sektoru one koje ste planirali. I to smo mi upozoravali kad ste donosili odluku i novi pravilnik o porezivanju imanja ljudima, kuća, domaćinstava i tako dalje, da to je nemoguće da plati. Upozoravali smo vas, ono što je Republika prebacila na lokalne samouprave, da neće biti naplativo, vi sve jednostavno planirate, računate, toga nigde nema. Nije problem što vi planirate i računate i nije problem što vi to ne naplatite, problem je što vi druge uvlačite u dužničko ropstvo, u dužničku krizu i u probleme. Što vi javna preduzeća, što vi i direkciju i sve redom uvlačite u probleme, što vi ljude, naša pravna lica koji posluju sa vama, uvlačite u probleme, ne plaćate. Ulazimo u nenormalno dužničko ropstvo, krug, jedan iz koga ne znam da li iko, da li ne znam koliko stručnjak ma bio veliki i koliko bio moćan, imao kapacitete, da li može ovo da razreši, ovo čvor. Zašto se ne spustimo na zemlju, zašto ne krenemo negde od nečega što je realno, pa bar približno nekoj realnosti, da se približimo i da vidimo šta možemo. Vidite koliko planirate direkcija da se stava utroši, a vidite koliko je da jednu trećinu od planirati do sada ostvarila, dobila. Pa kako će ona kroz planira, ugovara poslove, dogovara poslove, pa zaključat ćemo i naša javna preduzeća. Ja sam vama pominjao negde davno jedan primjer, kad sam bio u poziciji u Srpskoj radikalnoj stranci, kada su me zavolili Savez vojvođanskih Mađara, Socijalistička partija Srbije, da pošto su bile zamrznute cijene, da pokušam u Beograd da se odmrznu cijene, jer nismo bili blizu vatre Beograda, niko nam nije dojavio da će biti to sve zamrznuto, cijene usluga, i onda došli smo u situaciju da zaključamo javna preduzeća. I onda smo išli, tražili rešenja, i bez obzira koje u poziciji, šta je, da nađemo. Mi ne bježimo da pomognemo da se nađu rešenja, ali u ovakvoj nerealnoj situaciji koju nam vi pružate, prvo imamo ovaj izvještaj koji ste sklonili u zadnju tačku, da ga niko ne gleda, ali da mi ne učestvujemo u njemu koliko toliko. Nećemo mi vama ništa odmoći što mi diskutujemo da je ova tačka bila prva. Bolje što bude korisnija, kvalitetnija diskusija i ubjedljivija i da vas više kritikujemo, onda će nešto doprijeti do vas. Nije to sve tako kako vas ti vaši koji su stručnjaci oko ovoga savjetuju i govore da je to tako. Nije sve tako. Samo pogledajte da vidite koji su ostvareni prihodi bili u prvih šest mjeseci. I onda, po čemu računate, idu godišnji odbori da će biti drugi prihod bolje ostvaren i tako dalje. Kad ljudi imaju sjetvu, kako imaju žetvu, imaju sjetvu. Sad dolazi ponovo sjetva, sve. Opet su to troškovi. Ne mogu ljudi da plaćaju. Oni se zadužuju za sjemena, zadužuju se za otrove, za herbicide, za sve se zadužuju. To sve, znači, krug je stalno jedan te isti. Ja bi volio da se iz ove situacije izađe, bilo bi lakše nama svima, ali ja pretpostavljam
I ubeđen sam da ćemo doći u situaciju da će nam stati svi oni koji posluju sa javnim preduzećima, da će im stati mašine, ostaće na ulici, jednostavno oni neće moći servisirati svoje obveze, neće moći da uvlače se u dugove, još i dalje samo se bore da te plate dođu. Svagdje ni plate nisu redovne. Vi se ovdje borite da iskažete, da date plate da one budu redovne. Ali vaša borba je nepoštena. Da je vaša borba poštena, kad vi se borite da, gospodine gradonačelnice, da oni koji rade u lokalnoj samoupravi prime plate na vreme, i to je normalno i u redu je, onda bi trebalo da se borite da drugi građan žive bolje i da drugi građan prime neki dodatak, neki dinar za rade i tako dalje. A ne da te svoje uposlene u lokalnoj samoupravi sve stavite za instruktore u popisivanju, da ih sve stavite u popisne komisije i popisuju stanovništvo i šta vas briga, drugi ne moraju da žive. E to je jedan dio vašog odraza, vaše osjećajnosti, loše politike. Dobar domaćin u kući, on ono dijete koje je kasni, koje se ne zna dobro snaći, on njega više pomaže da ga poravna, izdigne s onim. Ono koji ide, odskače, njemu kaže, dobro ti se snašao, idete, ajde čekaj da i njega podignemo. Dobra država, dobar domaćin, ona gleda nerazvijeni kraj da ga uzdigne, jer će on ući uvijek u pozadinu, onaj razvijeni neće mu dati dalje da ide toliko brzo naprijed, pa ga pokušava izdigne. Tako i vi u lokalnoj samoupravi kao gradonačelnik, kao domaćin, se morate boriti da ti koji hoće svako svom resoru da što više novca otme, da kroz rebalans i kroz budžet dobije što više novca, da kažete ne. Ajde prvo da vidimo mi šta je realno. Koliko smo to mi naplatili, koliko je inflacija, koliko je industrijski rast, koliko je ovo, šta ćemo ubrat, koliko prihoda ćemo ubrat, i onda da pravimo budžet, pa da onda kasnije kad dođe vreme za rebalans, iskaže se potreba da radimo i rebalans. Spajate ga iz diskusiju. To bi bilo negdje neko dobro domaćinsko. Ne treba tu puno mudrosti. Treba samo iskrene saradnike okupiti, imate vi dovoljno stručnjaka, ali moraju pokazati iskrenost u tome, ne da svako grabi svom resoru i da gleda da otme što više i uposli svojih ili istomišljenika, rođaka, prijatelja, nebitno sada, kako neka upošljava koga hoće, samo nek svako odgovara svome radnom mjestu i da bude stručan i da može da nosi se sa tim radnim mjestom, da uzdiže to preduzeće ili organizaciju gdje se nalazi. Ništa mi nećemo ni u tome posebne namjerke nalaziti, možemo malo kritikovati, ali ovaj izvještaj sada pokazuje potpunosti da ste vi ovo prespavali. I zato ste ga i stavili na zadnju tačku. Ovo kad ste vidjeli, onakav rebalans budžeta se ne može raditi. Trebali smo lijepo da malo o ovom raspravljamo, pa da kažemo da se to nuči. Bilo je nekad lepi i dobri vremena i ovdje, u ovoj skupštini i ovom radu. Bilo je usaglašavanja šefova odborničkih grupa, gradonačelnika i tako dalje, ili predsjednika opštine, bio je nekad i predsjednik opštine, pa smo sjeli, dogovorili se šta je realno, šta nije, rekli smo ovo neće ići, šta nije reći, pa smo tamo dosta stvari povukli, sklonili. Mi sad imamo usaglašavanje pro forme, ne treba ga ni održavati. E, mi sam da vidimo šta je na dnevnom redu. Šta god kažeš, mi ne možemo. Pa ta grupa to bi trebalo da skine iz dnevnog reda, da kaže, da se dogovori o dnevnom redu, o redoslijedu i tako dalje, ne da sjednu kružoci određeni moćnici ili pretvorit ćete se u sektu, onda kraja nema više, onda spasa nema nikome. Takvim radom vi vučete u sektu. Zatvarate se određeni krug, ne smije vam niko ništa reći, ne može vam niko ništa reći. Ne date, možete misliti, tamo gdje sjede šefovi odborničkih grupa, gradonačelnik, članovi vijeća i svi, ne može se ništa učiniti. Pa ko to onda može nešto učiniti? Ne. To je privilegija za određeni broj ljudi koji su kroz svoje partije, kroz moć, odredili šta mora ići na skupštinu, šta na vijeće, šta smije provjeriti, šta ne može. I tu je priča se zatvara. Niko od ovih ljudi ne smije dati obrazloženje, ne smije ništa povući, ne smije ništa dogovoriti, ne smije ništa staviti na dnevni red. Jel nam treba takva demokratija? Jel nam treba takva lokalna samouprava? Jel treba građanima Subotice takva vlast? Da li nama kao pojedincima odgovara takva vlast? Ne. Malo vas tu ima kojim to odgovara. A zašto onda ćutimo? Zašto obaramo glave pred svim? Zašto jednom se ne dignemo, kao što vi kažete da se građani digli 5. oktobra? Jesu. Nije bilo glasanje, bio je referendum. Zašto onda ćuti se sve ovo? Zašto jednom tim moćnima koji kažu da su iznad partija, iznad svega, ne kažemo dosta više, ne može ovako? Dokle znači pojedinačni interesi da se stavljaju iznad društvenih i interesa građana Subotice. Hvala. Hvala. Reč ima gospodin Čuso Endre. Drugo javljanje.
Očekivao sam da će neko izaći pa će mi objasniti one dve stavke što sam pitao, ali očigledno to vas ne interesuje, bitno da ste potrošili pare. Odakle, da nije bio planirano, to nije bitno. Čekao sam do sad, pa samo na par stvari još da skrenem pažnju i građanima kako vodimo brigu u našem gradu. Ovo što ste dali, u koliko procenta je ostvaren budžet, znači nekih 38, ne znam, malo je para, ali još interesantnije je kad pogledate drugu stranu, znači rashodi, gde smo potrošili te pare. I onda nađem takve stavke, recimo, gde po mom mišljenju trebalo bi da bude nešto, verovatno zato smo i planirali. Recimo, ima ovako, se zove budžetski fond za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Planirano je oko 5 miliona dinara. Male su pare. Znate koliko ste potrošili? Ni dinara. Verovatno, jako ste zainteresovani za unapređenje poljoprivrede. Pa barem te male pare što ste tu predvideli, pa to ste onda trebali dati proizvođačima, pošto najveći deo je od toga trebalo bi da budu krediti fizičkim licima. Ja pretpostavljam poljoprivrednicima. Pa ako nemamo snagu tih 5 miliona dinara da damo, da nađemo, nego mi trošimo bez veze pare. Pa onda o čemu da pričamo? Ima još jedna interesantna stavka gde lično mislim, onda kad je bilo planirano, da su mala sredstva planirana, a to je Fond za unapređenje bezbednosti saobraćaja. Planirano je 10 miliona dinara. Pa sam ipak mislio od tih para nešto ćete uraditi. Znate koliko je potrošeno za unapređenje bezbednosti u saobraćaju? 1,6%. Kažem vam u procentima da probate shvatiti koliko ste, znači, na drugim mestima, gde po meni apsolutno nije trebalo, tamo ste trošili sredstva, a tu, gde bi trebali da trošite pare, tu ni dinara niste potrošili. Vrlo je interesantno. Pa pošto je sad tu gradonačelnik, ne znam, kod prvog javljanja dalje bio tu, pa pitaću i njega, kako je to moguće da kod poglavlja gradsko veće za socijalne davanje planirano 0 dinara, potrošeno 284.900, ne znam koliko dinara, u procentima nula. Isto kod OMA na početku, 200.000, isto pod takvim naslovom, 0 dinara planirano, potrošeno. Kako ste vi to smeli potrošiti? Nadam se da ću dobiti od gradonačelnika odgovor, jer vidim ni njemu nije jasno, pa ode na stručnu konsultaciju. Hvala lepo. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu zaključka. Konstatujem da je Skupština grada donijela zaključak o prihvatanju izveštaja o ostvarenim prihodima, primanjima, rashodima i izdacima budžeta grada Subotice za period od 1. januara do 30. juna 2011. godine, jer je od 44 odbornika za glasalo 35, protiv 9, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 35. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju člana i imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora ustanove kulture Arhibioskop Aleksandar Livka Subotica. Predlagač je odbornik Klemente Homolja, da li želi da obrazloži? Ne? Otvaram raspravu. Kao se komisija je podržala predlog rešenja, prelazimo na diskusiju, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja.
Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju člana imenovanju vršioca dužnosti člana Upravnog odbora Ustanove kulture Art Bioskop Aleksandra Livka Subotica, jer je od 43 odbornika za glasalo 34, 7 je bilo protiv, a uzdržana 2. Prelazimo na 36. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju imenovanju člana Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotica Gas Subotica. Da li predlagač gospodin Laban želi reč? Ne. Otvaram raspravu i obaveštavam vas da je kadrovska komisija podržala predlog rešenja. Prelazimo na diskusiju. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem. Da. Želi neko? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana Upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotica Gas Subotica, jer je od 43 odbornika glasalo za 34, protiv 7, uzdržana 2. Prelazimo na 37. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju predsednika nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace Subotica. Da li predlagač gospodin Laban želi reč? Ne. Otvaram raspravu. Kadrovska komisija je podržala predlog rešenja. Prelazimo na diskusiju. Da li neko želi da se javi za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornika da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju predsednika nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace, jer je od 43 odbornika za glasalo 34, 7 protiv, a 2 uzdržana. Prelazimo na 38. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica. Da li predlagač gospodin Laban želi reč? Ne. Otvaram raspravu i obaveštavam vas da kadrovska komisija podržava predlog rešenja. Da li prelazimo na diskusiju? Da li neko želi da diskutuje? Pošto nema prijavljenih za diskusiju, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika upravnog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotička toplana Subotica, jer je od 42 odbornika za glasalo 34, 7 je bilo protiv, 1 uzdržan. Prelazimo na 39. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju predstavnika grada Subotice u Skupštini društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić. Da li predlagač, gospodin Bulažević, želi reč? Ne. Otvaram raspravu. Obaveštavam vas da je kadrovska komisija podržala predlog rešenja. Da li neko želi da se prijavi za diskusiju? Ne. U tom slučaju zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju predstavnika grada Subotice u Skupštini društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić, jer je od 42 odbornika za glasalo 34, 6 protiv i 2 uzdržana. Da li neko želi da nakon odgovora na odborničko pitanje komentariše odgovor? Gospodin Maglaj, izvolite. Molim vas, strpite se, komentar traje 3 minuta. Poštovani gospodine predsedavajući, nemojte kolege odbornice da odlazite, bit će tu veoma još interesantnih izlaganja, tako da još je rano da odlazite, čućete interesantne stvari. Mislim da je u redu da polako ovu instituciju odborničkih pitanja malo uvodimo ozbiljnije u rad
ove važne institucije Skupštine grada Subotice. Ja sam postavio nekoliko pitanja, prvenstveno postavio sam pitanje vezano za Dužijancu. Podigla se velika afera u javnosti vezano za Dužijancu, neki kažu ovako, neki kažu onako, tu su različite tumačenja i smatrao sam da bi ipak bilo dobro da vidimo šta se tu oko Dužijance dešavalo. Moram vam reći da me i mene začudilo ovaj izveštaj ili ovaj odgovor koji sam dobio od nadležnih službi Skupštine grada. Svodi se kratko na sledeće da je grad obezbedio 3 miliona dinara za održavanje Dužijance, da je pokrajina obezbedila 1 100 000 dinara za održavanje Dužijance određenih manifestacija u okviru Dužijance i da je još grad obezbedio 166 000 dinara za održavanje neke opere Dužijanca. Ono što je interesantno, to su faktički stavke s jedne strane, s druge strane ukupan iznos. Kada pogledate stavke, ispada da je ukupna Dužijanca trebala košta 4 miliona i 266 hiljada. Ali onda se postavlja pitanje gde je ona razlika do 12 miliona dinara. Jer ono što mi znamo, ono što je u javnosti i rečeno, da je od strane predsednika organizacijskog odbora da je Dužijanca na Dužijancu potrošeno 12 miliona dinara. Ja sam tražio kao odborničko pitanje da mi se da budžetska sredstva grada, budžetska sredstva pokrajine, budžetska sredstva Republike, javna preduzeća i donacije. I na kraju ispada da 8 miliona dinara fali, nepunih 8 miliona dinara fali. S druge strane, malo mi je i to simptomatično da se za autorski honorar vezano za operu Dužijanca nekom gospodinu, čini mi se da je Mulić, a pre bi rekao da je Mutić, isplaćuje 500 000 dinara na ime nekog autorskog honorara za neku operu. 5000 eura za autorski honorar za neku operu. Mislim da u ovo vreme kada smo u opštem siromaštvu i krizi dosta lako misleno dajemo pare na određene projekte vezano i recimo i za ovo. A ja bih voleo da ipak gospodin gradonačelnik u sledećem periodu pogleda gde je ova razlika od 8 miliona dinara. Ja zaista ne znam ko je šta, gospodine Radiću, molim vas da ne upadate, jer ipak mi smo vas poštovali, ali mislim da ove stvari koje su se ovde pojavile po ovoj dokumentaciji, da zaista upućuju da tu nešto jako neštima. A ono što mi znamo sigurno, i ono što je mene na neki način zaprepastilo, da je samo piće, znači bez hrane, za održavanje čitave manifestacije Dužijance koštalo negde oko 6.000 eura. Skoro 600 hiljada dinara samo piće za Dužijancu. Mislim da je blago rečeno rasipanje sredstava. Znamo sigurno da je tako bilo, imamo podatke da je tako bilo. I da, moram vam reći, nažalost, da taj račun od danas niste platili. Ovde stoje neke sredstva, samo ne znamo dakle će biti plaćena ako nisu ovde navedena ta sredstva. A ono što je, preći ću na drugo, mogu na drugo odborničko pitanje. Postavio sam odborničko pitanje, baš mi je interesovalo šta se dešava oko Y kraka. Pa imam, pošto gospodine, ovaj predsedniče, dobro, imam tu 4-5 pitanja, nemam 4-5 puta po 2 minuta, znači mislim da možete da mi date 10 minuta, ali neću toliko, za 2-3 minuta ću završiti. Biće veoma kratak, ali mislim sažet. Y krak interesuje je ukupan broj parcela za koje nije sproveden postupak eksproprijacije. Dobio sam podatak da imamo još realno nekih 40 parcela za koje nije sproveden postupak eksproprijacije, da imamo još nekih 20 parcela koje su u toku zamene, možda nešto i više. Što mi upućuje na zaključak da ako nije sprovedena eksproprijacija zemljišta, na osnovu čega je napravljena projektna dokumentacija. Faktički, dobio sam posle informaciju da je odobrenje za gradnju izdato na osnovu idejnog projekta. Ja ću pogledati zakon, napomenim, na osnovu idejnog projekta ne mogu da se izdaju odobrenje za gradnju. Meni je to jako sumnjivo da se može, i to na osnovu navodno starog zakona da je izdato odobrenje za gradnju. Ali ono što je za mene stvarno u ovom slučaju još problematičnije, jer shvatam da se žuri, da se sada pokaže da smo mi uspešni i da možemo sve da uradimo, shvatam to. Ali
podaci koje sam još tražio, to su za mene ipak veoma problematični. Ispalo je da je gradnja Y kranka košta otprilike za preko 30 miliona dinara više, zato što se u junu ušlo u oranice, nije izvršena eksproprijacija tog zemljišta, u junu mesecu ste ušli u posed ili ušli u posed bez saglasnosti vlasnika, naravno bez znanja vlasnika, u najvećem broju slučajeva, izgazili kompletan rod u junu mesecu i zbog toga je sada negde oko nešto preko 30 miliona dinara je taj postupak koji traže naknadu štete vlasnici za izgaženi rod. Zbog toga što verovatno projektna dokumentacija nije bila odrađena, udarili ste u privatnu imovinu i tu ste trebali da isplatite i to enormne pare. I udarili ste u dalekovod i premeštanje tog dalekovoda je isto koštalo enormnih para. Kad sam sve to obračunao, neću da kažem podatke zato što su u pitanju fizička lica da ne bi oni imali problema zbog ovih iznosa koji se ovde iznose. Ukupno ste napravili štetu državi negde blizu 1 milion eura. Ne. Republika. Ali znamo ko stoji iza ovog projekta. Ja mislim da je praviti danas štetu budžetu Republike, svi ćemo mi to da platimo, neće to da plati neko samo iz Beograda, svi ćemo mi to da platimo. Zbog političkog projekta i ovako lošeg rukovođenja sa projektom i da se plati milion eura više nego što je potrebno, zato treba neko da odgovara. Neko treba za ovo da odgovara za milion eura. A o tome svi ćute i to nije dobro. I mislim da su ovi podaci koje sam dobio veoma interesantni i za širu javnost, da se vidi da ne bi trebalo da se na ovaj način rukovode i sprovode projekti, bez obzira kakvog li su kapitalnog značaja za ovaj grad. Hvala lepo. Zaključujem sednicu.